Ove godine su jagode odlično rodile, lepe su, zdrave i slatke, tako da imate priliku da napravite slatko od jagode, koje je veoma lepo i ukusno. Ja sam uzela kilogram jagoda, našla sam domaće, lepo sam ih oprala i sada ću da ih očistim od peteljki. U jednu šerpu sipamo 1,5 litara vode, hladne, i 2 limontusa. Neka se limontus lepo rastopi dok mi čistimo jagode. Svaku očistite od peteljke i proverite da li je zdrava. Jagode sam birala malo sitnije, jer su one bolje za slatko nego one krupne. Krupne su više za jelo i za džem, voli džema jagode. Evo, jagode su očišćene i sad posle čišćenja ih merimo. Znači, od čišćenih jagoda treba da imamo 1 kilogram. Ako imate višak, neko pojedite. Ukusne su i slatke. Očišćene jagode sad sipamo u rastvoren limontus, tako da voda lepo obrije sve jagode. U vodi će da stoje oko 20 minuta da upiju kiselinu. Zatim iscedite od ove vode. I ređemo ih u šerpu. Znači, ide jedan red jagoda, ne bi trebalo da budu jedna preko druge. Onda ide šećer, ukupno će da potrošimo na kilogram jagoda, kilogram šećera. Stavljamo sledeći red jagoda. I sve ih lepo ponovo posipamo šećerom, tako da ih šećer sve obloži. Rasporedite lepo šećer po svim jagodama i sad ćemo šerpu da pokrijemo jednom suvom krpom i neka stoji preko noći. Ujutru sam ga odmah stavila i uključila ringlu na najjače. Dok se kafa kuva, slatko je počelo da vrije. Slatko se kuva na najjačoj temperaturi, da ne bi izgubilo boju. Proveravate ga, ne mešate ga, ne skidate penu sa slatka od jagode nikako. I ne dirate da se ne bi jagode raspale. Ovde vidite da je već upola manje tečnosti. Sklonila sam sa vatre i pokriću ga jednom vlažnom krpom. Samo sam blago sa strane ovom lopaticom da ne bi kristalisali zidovi ove šerpe. Nisam ništa mešala ni skidala penu još uvijek. Pokrivamo ga vlažnom krpom i neka odstoji jedno 20 minuta da jagode dodatno puste vodu. I posle toga skidamo krpu i vraćamo na ringu, da vrije još jedno 2-3 minuta. Isto, samo po zidovima šerpe lopaticom blago sklonite penu da ne bi kristalisala. Sklonili smo sa vatre i sad možemo da skidamo penu sa slatka od jagode. Pogledajte način skidanja pene. Pena mora sva da se skine, jer ona kvari slatko.
Znači jednom kašikom skidate po površini, pa onda opet protresete šerpu, pena će se skupljati na sredini i vi onda polako skidajte. Znači više puta ponovite postupak. Više nema pena. Sve smo skinuli, još samo par kapljica. Slatko je stvarno uspelo, divno je, boja mu je prelepa crvena, jagode su cele, nijedna se nije raspala. Evo pogledajte. Ono ne treba da bude mnogo gusto i karamelisano, nego da zadrži svoju lepu boju. Znači čim počne sa lopatice da kaplju, kap po kap, ali brzo kaplju, ali vidjet ćete i smanji se za 1, 2, 3 prsta nivo slatko u šerpi, ono je tada gotovo. Sad ga lepo umotamo mokrom krpom i kad se ohladi sipamo ga u teglu. Od kilogram jagoda ispala mi je jedna veća tegla. To je ona od kilogram. Zatim ova manja jedna od pola kilograma i ostalo je za jednu tacnu da probamo. Malo, evo vidite kako slatko, ono je divno. Jagode su cele, boja je crvena. Volim da i vi ovako napravite slatko i da uživate. Prijatno i zdravi mi bili. Voli vas vaša kuhinja na raskršću.